se, dobro večer i dobro nam došli. Čekali smo vas s nestrpljenjem, nekako naša televizija počela da radi u vreme kada se pojavila vaša prethodna ploča. Tu smo izgubili malo u vremenu i dočekali vas konačno sa ovim novim materijalom. Jeste, a i u Novom Sadu je počelo da se gleda i tu sam negde otprilike sa onako intenzivno počela pojavljivati kod vas. Eto neki razlog, lep. A Bogica inače dolazi iz Novog Sada. Jeste. Šta ima novo u Novom Sadu? U Novom Sadu uvek ima nešto novo i lepo. Bitno je to da se vi jako puno gledate i ono, malte negde god se dođe, gde je TV ekran, samo pink. Da li je Novi Sad raspevan kao njegovi sugrađani? Pa jeste. Jeste. To nas rade. Bukice, očekujemo ovih dana da se ovaj novi projekat, ova nova ploča, pojavi konačno u prodaju, produkciji ovoga puta, ako se ne varam, PGP, RTS-a i tako. Znači, odabrana kuća, kao uvek, za odabrane pevače. Da, krenula sam sa njima i nadam se da će tako i ostati, da neće imati potrebe da menjam ništa. Nova ploča, mislim da će se pojaviti početkom maja, najlepšeg meseca. Očekujem puno od nje, to je moja treća ploča. Biće valjda treća sreća, mada je meni prva bila sreća, tako da... Ja mislim da ste se sa prvom pločom već dovoljno predstavili publici, da su vas dovoljno dobro upoznali. Crnooki đavole je nekako, ja mislim, ostao kao najupečatljivija pesma sa tog albuma. Ta, ja mislim, kad bi mi i sunce ukrali kao balada. Jeste, dobro se sećaš. Služim pađa. Jeste, jeste. Ja bih samo da podsjetim naše gledalce na telefon, kao i svak kog ponedeljka u ovo vreme, telefon je 623-322, dakle 623-322, pozivni za Beograd je 011. Svi vi koji biste želili da postavite neko pitanje našoj gošći, našoj vašoj, možete nam se javiti. I evo već mi javlja iz režije da neko čeka strpljivo na telefonskoj liniji. Halo, dobroveče. Halo? Dobroveče. Dobroveče, izvolite. Maja iz Novog Sada je ovde. U, drago mi je da se i čujemo i vidimo u Novom Sadu i da ste baš vi prvi večeras. I meni je drago isto. Izvolite, Maja. Da pozdravim sve vas u studiju, Hvala. Naročito Vukicu. Hvala. Da kažem Vukicu da predivno izgledam. Hvala. Da su pesme sve super, i ove nove i one naravno stare. I ovako, ako bi Vukica mogla nešto da ostava za mene i za moju mamu, nikada, nikada ako pesmu, ako bi mogla malo uživo. Može, što da može. Može. E, hvala lepo, Vukice, da poželim puno sreće u daljem radu. Hvala vam puno, puno pozdrava za sve gledalce, za moje Novosađane naročito. Hoćemo malo, jel ona? Hajde, bar jednu strofu. Malo ćemo, eto, ne znam kako će to da izgleda, ali nadam se da će biti dobro. Nikada, nikada nisi meni voleo, lako si me izdao, lako i preboleo. Nikada, nikada nisi meni voleo, lako si me izdao, lako i preboleo. Ja se iskreno nadam da Vukica nema sličnih životnih iskustava, mada ja mislim da svaka žena barem je jednom u životu doživjela nešto slično, no trudimo se uvijek da takve neke ružne stvari zaboravimo. Pa nemam takvih iskustava, ali volim balade i uglavnom, eto, od početka na mojim pločama i na prvoj, i na drugoj, i sad na trećoj, ima lepih balada i Zoran Matić kao moj kompozitor koji je od početka sa mnom onako skroz na skroz, sve pesme su njegove, ali poznati po tome da zna da napravi divne balade i tako da je nikada, nikada, eto, pesma neka koja je meni posebno draga i koju jako, jako volim, a i uverila sam se da je eto ona ostala sad na ovoj drugoj ploči onako kao najslušanija pesma. Među pevačkim krugovima vlada mišljenje da će ovo biti vrlo uspešna godina za Zorana Matića, pa sudeći po tebi Vukice, a i po nekim tvojim kolegama i koleginicama, kako su startovali sa ovim novim projektima, mislim da je to apsolutno tačno. Pa po meni jeste, ja sam jako zadovoljna i pesmama koje on ima da ponudi od početka. Ja sam prvi put slučajno stvarno odabrala 8 pesama koje su bile Zorana Matića. I naravno, zašto bi nešto menjala kad stvarno izgleda naši ukusi se poklapaju i on stvarno po meni pravi predivne pesme i dok god bude tako, dok bude imao da ponudi, kao i sad na ovoj ploči, ja kad smo onako pripremali, pa jedno 30-ak pesama je bilo onako odvojeno koje mogu ja da biram. Od ti 30-ak da izaberem 10. I mislim da
I Vukica se opredelila za svojih 10. Ali mislim da sam izabrala 10 pravih. Da li će se na ovoj ploči po tome naći, znači 10 numera, tako? 10. S nestrpljenjem očekujemo, a nadam se da ćemo večeras imati prilike, moram da se izvinim našim gledalcima što smo kasnili iz tehničkih razloga zaista, pa smo samim tim, ja mislim, pojeli barem jednu pesmicu Vukice, žao mi je, ali sigurno sam da ćemo to nadoknaditi čim krenu prvi spotovi i u krajnjoj liniji kad se, što kažu pevači, a i mi ovako u našem žargonu malo zavrti ploča, sigurno sam da ćemo to nadoknaditi. A hoćemo, ono, dani su pred nama. Biće tu i lepih spotova, eto, imam na ovoj mojoj novi ploči, imam jedan duet, jedno lepo iznenađenje sa Bobanom Zdravkovićem. Ma sam htjela da kažem da li ćemo da otkrivimo ko je muški vokal. Jeste, Boban Zdravković, moj dragi kolega, pevač koji je stvarno proveren, publika ga voli i ja ga cenim kao svog kolegu i eto, voljela sam da otpevamo jednu pesmu zajedno, to je da predivna pesma i mislim da smo je dobro otpevali. Da li možda u pitanju neka obrada ili? Ne, novo. Originalna pesmica. Sve originalno, novo. I tako i mogu da otkrijem da ćemo uraditi spot ovde kod vas i da tako. Otkrili smo puno tajni, a samo ostaje da budemo strpljivi i da sačekamo da se sve to pojavi pred publikom. Ja ne znam da li da pokušamo da proverimo da li imamo još nekoga da na telefonskoj liniji 623-322, dakle 623-322, pozivni za Beograd 011. Halo, dobro veče. Halo? Halo. Dobro veče, izvolite. Dobro veče. Izvolite. Zvezda Nikola. Odakle zovete, iz Bečeja? Iz Bečeja. Drago nam je. Nikola, kako se vidimo u Bečeju? Pa vidite dobro. Dobro, da ne kvarimo onda. Prilično se vidimo. Recite. Prilično se vidimo. Recite, Nikola. Pozdravim vašu gošću. Hvala. I ona je bliže nam ovde Nova Srđanka. I pitam je kada će doći u Bečeju da postoje. Pa, vrlo rado. Prva prilika kad me pozovu, ako nešto bude, evo mene odmah. Hvala Nikola puno, veliki pozdrav Bečeju. Ja evo, malčice smo ćaskali, malo se opustili, odmorili i mislim da je pravi trenutak da predstavimo i prvu pesmu za večeras, prvu pesmu sa ovog novog projekta. Pink Radio, tačnije svi slušalci Pink Radio već imali prilike da je čuju i ne samo da je čuju, već i da je zavole, a sada će evo i televizijski gledalci imati prilike da uživaju kako u glasu, tako i u stasu Vukice Veljović. Pesma se zove... Pa ja se nadam da će biti Suzama prvo. Jeste, tako bi trebalo. Autor? Zoran Latić. Dakle, da pogledamo i poslušamo Vukicu Veljović. Suze bola sve do mora, noćas nek poteku.
pravi smo reku, suze bola sve do mora, noćas ne poteku. Suzama, suzama, napravi smo reku, suze bola sve do mora, noćas ne poteku. Suzama, suzama, napravi smo reku, suze bola sve do mora, noćas ne poteku. Vojvođanskog šarma i dobrog zvuka, naravno, ovog puta na 57., 26. i 34. televizijskom kanalu. Kanalu Pink televizije, dakle, beže to jedna od pesama koja će nam tešiti srce i dušu u narednom periodu. Nadam se. Sigurna sam. Vukice, koliko dugo se baviš poslom koji radiš? Pa, jako kratko. Ovim poslom se ja jako kratko bavim, zvanično i ono što bi ja rekla profesionalno. Pa eto, to je moja četvrta godina. Uh-huh. Četvrta godina, treća ploča. Ja sam se naravno muzikom bavila ono amaterski još od nekih najranijih svojih dana. Malte nekad sam klinka, bila sam nekih 10-11 godina, onda sam već počela u školi, u horu, u folkloru i onda svugde sam bila prva. Muzika je nešto što me prati kroz ceo moj život i nešto što sam ja najviše volela u životu da radim, da se bavim tim. Ništa lepše kad čovjek uspe u životu da se bavi onim poslom koji želi. Kad tad? Sigurno. Ja sam, eto, te svoje neke želje ostvarila, obavila sam u životu sve što trebala bi jedna žena da uradi i ovaj, kod mene neki redosled pomeren malo, ali ovaj, eto, ljudima, ako nešto to znači, da nikad nije kasno, za nešto što se voli, nije bitno, kad tad neki ispuni svoje želje. Samo treba biti jak i to jako, jako želeti i mislim da se može. Šta je to što čoveku omogući da se probije? Da li je to neki možda pravi trenutak, da li je to kvalitet, da li je to izgled? U tom mišljenju ili eventualno potrebno da se sve to skupi na jednom mestu i da se prezentuje? Pa ja mislim da nekog recepta, pravila nema. Po meni, po mom mišljenju, ja mislim da to treba sve zajedno da se onako sakupi na jednom mestu i da se verovatno dogodi tako nešto. Eto, ja sam verovatno imala neke sreće svoje da sam, eto, baš tada kad je trebalo, verovatno je suđeno tako, ne znam da objasnim, ali verovatno treba sve da se poklopi da bi ipak do nekog uspeha došlo. Evo da mi damo prednost još jednom TV gledalcu koji se javlja putem telefona 62-33-22, dakle 62-33-22, pozivni za Beograd 011. Halo, dobro večer. Halo? Dobro večer, izvolite. Dobro večer. Dobro večer. Prijatelji sa Zvezdare, sve bi samo da pozdravim Vukice. Prijatelji sa Zvezdare, ili tako? Moram da vas pitam kako vam se dopada ova pesma koju ste čuli. Da ste čuli, pre nego što je bila kod vas. Pa ja sam rekla, svi oni koji imaju priliku da slušaju Pink Radio, imali su priliku i da čuju tu pesmu, ali gledaoci iz Vojvodine čisto sumnjam da su mogli, pa je ovo za njih bila premijera. Zvukar i nadamo se da će da bude hit. Ja sam sigurna. Ukoliko vi budete glasali, sigurna sam. Hvala vam puno što ste se javili, prijatno. Prijatno. Vukica, da li pevač kada snimi ploču, da li on sam tipuje na neku pesmu kao potencijalni hit i ako je tako, na šta ti tipuješ? Na koju pesmu? Pa, da mi malo više obratimo pažnje. Da. Pa, ja mislim da da. Ja sam uglavnom sebi prvi put tipovala na Crnookog đavola. Drugi put na Ludu noć i nisam pogrešila. O, pa dobro, tu malo ima i ono kompozitor uticaja i oni bliži oko mene, naravno moja deca, porodici, prijatelji, najuži, ali uglavnom najjače ono što ja mislim. I ovog puta smo se, a poklope se ukusi uglavnom, zna se, oseti se to. I ovoga puta je Suzama, Suzama. Mada ima sjajni pesama, stvarno još dobri pesama, čuće publika i nadam se da se ja ne varam, da opet nije pogrešno, ali ipak mislim da je Suzama, Suzama pesma ta koja treba prva da krene i da bude onako. Rekla si da su balade nešto što voliš, u krajnjoj liniji mislim da većina pevačica, govorim konkretno o damama koje se bave poslom koji ti radiš, dakle, voli balade. Balada sa prvog albuma, rekao smo, Kad bi mi sunce ukrali, sa ovog prošlog Nikada, nikada. Na ovoj, da li nas čeka neko slično prijatno iznenađenje? Da, Lastavica. Lastavica. Nešto isto ja jako lijepo. Ja spadam u tu kategoriju, pa s nestrpljenjem očekujem. Moram da pitam, kao i mnoge
koji su se našli na tvom mestu, da li si imala neki uzor kada si počinjala da radiš? Da li je neko ostavio poseban trag u tvom životu, pa je možda i to bio jedan od razloga da poželiš da se i ti baviš ovim poslom? Pa ne znam, posebno da bi nekog izdvojila. Ja znam da sam jako puno slušala i volela još kao mala muziku. Tada ja sam rođena na primoru. Eto, ja sam iz Ulcinja, za one sve koji ne znaju, verovatno već svi znaju. I tada se slušala neka muzika zabavna, na primjer, glavno nešto što sam ja, što nisam propuštala, to je bio San Remo. Mm-hmm. Znači neke lepe pesme koje su se tada pevale i kancone. Ja sam znala puno pesama i na italijanskom i pevala i počela neke svoje početke, prve korake pravila sa zabavnom muzikom. Tada je tako sve vremena je bila. Sećam se vrlo dobro da sam jako volela Lepu Lukić, narodnjaka, tada je to bilo, pa je posle toga malo se pojavila Silvana Armenulić. I onda redom, mislim, sve ono što je bilo dobro, bez obzira, u našoj narodnoj muzici kasnije se pojavilo mnogo lepih i dobrih stvari, dobrih pesama i dobrih pevača, i to sam onako pratila, mada nisam imala kasnije prilike da se bavim tima, ali sam uvijek bila u toku zbivanja, šta se pojavlja na tržištu, šta se peva, šta se traži, i volila da slušam i za neke prilike specijalne svojih prijatelja i rodbini, tako nekih zabava sam onako bila glavna i uvijek su znali ko će prvi da zapeva i ko će da im napravi raspoloženje. Vratit ćemo se ovoj tvojoj priči, no da damo prednost jednom televizijskom gledalcu koji bi nešto verovatno da te pita. Halo, dobroveče. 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 Kako? Neša. Neša, izvoli. Pozdravljam sve u studiju i vašu gostu. Da pitam, jel ima, jel vozi kola i koja kola? Aha, da li vozi Vukica kola i koji auto vozi? Pa čisto muško pitanje. Neša, hvala ti što si se javio. Ćao, prijatno. Hvala, puno pozdrava. Vozim, naravno, već dugo vozim. Pa sada trenutno je neki Peugeot u opticaju, ali menja se često. Volim kola i volim vožnju i neophodna su za naš posao posebno. Vukice, šta još voliš da znamo, gde još možemo da to očekujemo? S obzirom da je muzika nešto što si volela i evo ostvarila si svoj san, voziš kola, voliš vožnju. Naravno. Ne znači da se nećeš pojaviti. Neću. Mada volim brzo vožnju. Šta još voliš? Pa eto, ja sam nešto pre ovoga čim sam se bavila onako intenzivno i što i dalje volim, a to mi pomaže puno u ovom poslu, to je moda, to je ovo oblačenje, jeste, pa volimo to sve. Kako se snalaziš? Pa ja mislim da se dosta dobro snalazim, onako spretno sam tu, kako znam i umem, onako koristim sve moguće, pa butik sam držala ranije, sada sam to prepustila moje porodici, da nastavi da radi, tako pomažem koliko mogu. A volim, naravno, eto, i koristim priliku kad putujem da donesem i materijala lepih i da kupim nešto lepo. Mada za nas treba uvek nešto specijalno, specifično nešto da imaš što nema drugi, tako. Snalazim treba se da bude unikatno da, i da. Mora da bude, naravno, atraktivno za scenu. Jeste, imam moju Jelenu koja u Novom Sadu uradi, tako, napravi mi neke interesantne modele koje ja osmislim i uz njenu pomoć, naravno, i ostvarim. Tako. Problematično je kada su žene u pitanju, muškarci mislim da ipak lakše izlaze na kraj sa garderobom, kada su žene u pitanju, da. Od njih se očekuje da svaki put budu originalne, da svaki put budu u novoj garderobi, pa samim tim to ne samo što zahteva finansijske izdatke, nego jednostavno zahteva da u kući imate barem jedno 5-6 plakara samo za garderobu. Pa jeste, ali ja mogu stvarno da pohvalim naše devojke, naše žene. Mislim da mi tu smo daleko ispred nekih koje sam ja mogla da vidim u Evropi i eto, bila sam i u svetu, Amerika i šta ja znam. I mi uopšte obraćamo jako puno pažnje i posvećujemo tome dosta. Mm-hmm. I snalazimo se, čini mi se, naspram nekih naših mogućnosti i vremena u kom živimo jako dobro. I volimo da smo doterane i obučene i našminkane i može da se sretne kod nas na ulici jako puno lepih devojaka i žena i doteranih. Dok već u nekim zemljama, pa eto, Švedska, Danska i šta ja znam, Švajcarska, Italijanke onako bi izuzela, oni stvarno
po mom ukusu i super, oduševim se kad odem tamo, ali one nisu, da ne, da nisu, one nisu kao... mnogo lepe, ali su šarmantne i doterane. Isto tako vode računa. Mislim da kada bi naše žene imale te mogućnosti da bi bile prvo kraj. Apsolutno. Pa da mi sada pogledamo kako izgleda jedna negovana, doterana, moderna i u sve to dama koja ume da peva. Vukica Veljovica, još jednom lepom pesmom sa nove ploče. Brinem se za tebe, ili tako? Pa tako bi trebalo. Mi nemamo razloga da se brinemo za Vukicu. Da pogledamo. Družimo se